Upravo sam našao kod gospodina 199 listova koke. Ajde, brate moj, reci ti meni, šta bi ti roleplay... Aha, rekao si. Ajde, sad prepite ga ti nešto. Tačno iza... Brate, još mi reci, primer za... A ja, brate, ono, popio sam se, brate, na vrh tornja nekog. U redu, mi ćemo samo odvesti da ću. I šetaš, brate, po ivici. Koje tu pravilo ti kršiš? Koje pravilo na vrhu tornja? Da, pa hodaš po ivici, ono. Pa ako su neki parkour odbiljeni igrač, ne kršim. Ali ako fjer je pin, da se ne posmaka. Jer sam debel, jedan da mi povuče težinu. Ništa te čovjek, brate. A moj glas žestok, a? A koliko dugo imaš kompjuter i to? Od 6. 6, a? Znači ti si dedose rozbio.